Zdravo, ja sam Vojin Radovanović i gledajte prvo debatno izdanje emisije Šarfer ovdje na kanalu Srbin Info. Današnja tema emisije su unutar opozicijani predizbori. Moji gosti stoga danas ovdje u studiju medijske kuće Srbin Info su generalni sekretar pokreta oslobođenja Nikola Kosović. Nikola, hvala ti na ono što govoriš Srbin Info. Dobar dan i hvala što ste me pozvali. I član Skupštine Slobodne Srbije, Savo Manojlović, od koga je sama ideja i potekla. Savo, hvala ti na tome što govoriš za Srbin Info. Hvala na pozivu. Pa evo da dam pre svega tebi reč da predstaviš, da kažemo gledalcima, samu tu ideju. Kako bi ti predizbori unutar opozicije uopšte izgledali? Predizbori, ono što moram da kažem da generalno gledano predizbori nije neka sada novotarija, to je nešto što već u stabilnim demokratijama postoji jako dugo. Ona se inače sprovodi unutar samih stranaka i to je jedan od mehanizama zapravo da se uključe građani u te procese. Ono što se u suprotnom dešava, dešava se stvaranje jednog sistema kartelskih političkih stranaka, što je slučaj koji smo i mi imali, to je da stranke okupiraju državu, a onda pojedinci, znači bilo jedan čovek, bilo više ljudi okupiraju samu stranku i na taj način imamo sindrom zarobljene države. Ono što teoretičari ustavnog prava i politikolozi ističu jeste da zapravo ako nemate demokratiju u političkim strankama, nemate demokratije ni u samom društvu. I ono kad prebacimo to sada na srpski nivo, razlog zašto ga treba sprovesti unutar cele opozicije jeste što su istovremeno opozicione stranke rasturene. Znači, taj prethodni kartelski sistem koji smo imali gde ste imali neku saradnju opozicionih i vladajućih stranaka, pa gde su neke, da kažemo, što javno, što tajno i sarađivale i što bile osnovane, a nakon svake promene ste imali prelaske čitavih stranačkih ešalona u jednu stranku, sada je taj medeni mesec završen, zato što smo došli u situaciju da imamo sistem jedna država, jedna stranka, jedan čovek koji je potpuno izolovao opozicione stranke. U tom smislu je bila kakva ideološka podela između ljudi koji se nalaze na opozicionoj sceni besmislena, jer se nalazimo u predpolitičkom društvu. Jedine, znači, slobode koje treba da izborimo su one bazične, to je sloboda mišljenja i izražavanja, sloboda medija i vladavina prava, i način da se to sprovede jeste ono što je učinjeno u Mađarskoj, koji je sistem po autokratskim tendencijama vrlo sličan srpskom, i da se na opozicionoj sceni stvori prostor na koji bi se način uključili građani. Kako bi oni izgledali, kako bi bili sprovedeni? Kad kažete opozicija, svesni smo toga da postoji opozicija koja je ili poželjna Vučićeva opozicija, ili Vučićeva opozicija, opozicija koja se često pojavljuje na Happy-u, na Pinku i tako dalje. Da li bi, na primjer, Zavetnici mogli da tu prođe kao opozicija? Ne, znači ovde je nešto što biste trebali da definišete prethodnim, ja ću vam pričati o modelu koji je sproveden u Mađarskoj. Znači i tamo ste imali takozvane pro-Orbanovu opoziciju. Da li bi identični model iz Mađarske samo bio prenet na Srbiju? Dobro, znači postoje i razlike i sličnosti. Ono što bi svakako trebalo uraditi, ono što bi svaki kandidat trebalo da uradi jeste da se opet vrednosno jasno opredeli da je u stvari on glavni izazivač koji izaziva postojeći režim, da se podrazumeva da će se kandidati nakon sprovedenih predizbora i rezultata poraženi će se povući i daće podršku kandidatima koji su pobedili, i vi na taj način uključujete, povezujete se sa građanima, zato što i građani i političari ovim predizborima sada vezuju svoje političke sudbine. Znači vi možete da dođete do najboljih kandidata zato što sada imate ljude koji kažu: ja sam spreman da se bavim politikom, ali sam spreman da se povučem ako je neko drugi bolji kandidat od mene. I ja verujem u odluke ovog naroda. Istovremeno nećete imati to rascepkavanje političke scene. Ono što mi možemo videti do sada jeste da vlast jednim preciznim izbornim inženjeringom razbija opoziciono jedinstvo, deli ih oko perifernih pitanja u ovom momentu, i nakon što ih razbija, veliki deo ljudi se povlači u apstinenciju. Ono što je logika uključivanja velike mase apstinenata jeste upravo, i to je nešto što se inače čini, ne samo u Mađarskoj, znači unutrašnji izbori, unutarstranački izbori jesu nešto što, da kažemo, povezuje građane sa političkim strankama. Imam još jedno pitanje vezano za to.
koji građani bi imali pravo da glasaju? Prema mađarskom modelu, to je zanimljivo pitanje. Prema mađarskom... I tako bi Vučić mogu za glasače SNS-a da pošalje i da glasaju za nekoga koga on smatra da bi mu bio dobar? Tako je, dakle, ono što treba javno reći jeste u Mađarskoj je bilo dozvoljeno svim građanima, takođe je postojala opasnost da li će Fidesovi glasači, da li Fidesovi glasači mogu da učestvuju i da deformišu taj proces. Ta opasnost realno postoji, ali ajde sada da pričamo vrlo otvoreno. Ako vi ne možete SNS da pobedite na svom terenu, pa onda nemate šta da tražite na bilo kakvom glavnom terenu. Ono što je takođe fakat, činjenica je da neće svi glasači SNS-a pristati da učestvuju u tim izborima, to će činiti samo ljudi koji su stranački botovi, koji su, dakle, takozvana tvrda struja, interesno vezana. To neće raditi ona masa penzionera koja zaista iskreno podržava Vučića. I vrlo konkretno, to je zaista ta metafora. Ako vi niste u stanju da pobedite nekog ko dolazi na vaš teren, koji vi organizujete utakmicu, vi nemate šta da tražite onda na glavnom meču. Razgovarat ćemo o tome, Nikola, po tvom intervju danasu, jučerašnjem, mogao sam da zaključim da ti smatraš da je ovo periferna tema. Šta je ono, po tvom mišljenju, problematično u ovom predlogu? Pa pre svega, stav Pokreta oslobođenja je vrlo jasan i tiče se izbora generalno, ne samo ovih predizbora u opoziciji, već uopšteno da izbori mogu biti slobodni ili ih neće biti. Dakle, Ustavom garantovano jeste da su izbori slobodni, fair i pošteni i smatramo da bilo kakvo izmišljanje novih stvari pre sprovođenja izbora, poput pregovora na koje je opozicija svim srcem već pohrlila da ide, tako i pred izbora, smatram da pre svega mora da se uzme u obzir kontekst u kome to sve treba da se odigrava. Mađarska, ako se ovde uzima kao primer države gde je to uspešno sprovedeno, dakle, najpre to je sprovedeno u Budimpešti na nivou države, gde je, dakle, sprovedeno i u različitom izbornom sistemu, gde je bio većinski izborni sistem za gradonačelnika, sprovedeno je, dakle, na nivou jednog grada, a ne na nivou čitave države. Dakle, ima na kraju krajeva najbitnija možda stvar jeste... Jeste predložili za Beograd, samo da dodam, i predsedničke. Ok, i za Beograd, dakle, ukoliko se i u Beogradu ni na predsedničkim, to jest ajde kao na predsedničkim, ako gledamo drugi krug predsedničkih, teorijski bi moglo da bude smatran kao većinski, većinsko glasanje, ali i ovde, to jest i u Beogradu i u Srbiji, ako se gledaju parlamentarni ili bilo koji drugi izbori, dakle, reč je o proporcionalnom izbornom sistemu, potpuno drugačija priča od Mađarske, i možda i najvažnija stvar jeste da se u Mađarskoj partije opozicije pre ovih izbora imale stabilnu podršku velikog broja ljudi. Na poslednjim izborima za Evropski parlament opozicija imala, mislim, 46%, Fides je imao 49%, dakle, to je na nivou čitave države, a na poslednjim parlamentarnim izborima odnos je bio nešto drugačiji, pogotovo kasnije u samom parlamentu Mađarske, zbog opet izbornog sistema gde imate kombinovani sistem sa većinskim i proporcionalnim. Dakle, povlačenje paralele sa tog stanovišta je periferno, to je netačno pre svega, a s druge strane, kao što si rekao, da, ovo jeste periferno pitanje, jer mi sada treba da se bavimo naredno... Nisam ja rekao da je periferno, ja sam samo... Na osnovu mog teksta, okej. Ok, dakle, jeste, jer smatram da jeste periferno pitanje i da je ovo zapravo služi tome da su naredno 2 ili 3 meseca mi treba da se bavimo time da li je ova ideja dobra ili ne, pa tako ja imam i taj intervju, pre mene to govorio gospodin Zelenović, nakon toga će vjerojatno još neki ljudi se baviti tom temom. Suštinski verujem da je nemoguće postići konsenzus među opozicijom po ovom pitanju, kao i po čitom nizu drugih pitanja, i tu je opet jedno od ključnih upravo to ko je opozicija što se ovoga tiče. I mi dok ne dođemo do toga zapravo da ovde, dok se ne shvati da ovde na ovakvim... A kako ćemo doći do toga? To mene zanima. Ja evo nudim predizbore kao idealnu formu da utvrdite koja je opozicija. Doći ćemo... Koja je opozicija vrlo jasno i postalo je jasno unutra... A kako će se to utvrditi? Kada je... Ja već imam utvrđeno i u svojoj glavi i mi ovo što radimo... A da li ljudi imaju? Ako možete samo... Da, izvinjavam se. Dakle, to je utvrđeno bojkotom još kada je određeno zapravo ko je taj koje može se smatrati pravom opozicijom, a ko nije. To je jedna stvar, a druga stvar, dakle, kako ćemo doći do toga, evo, ja na to mogu odgovoriti, tako što će konsenzus biti oko toga šta je glavni problem u ovoj državi. Glavni problem u ovoj državi jeste mafijaška organizacija Srpska napredna stranka, na čijem čelu je Aleksandar Vučić koja je zarobila ovu državu. To je malo opšte mesto, mislim, to kao... To uopšte nije opšte mesto, ne, to nije opšte mesto zato što nama je neophodan način kako se boriti protiv toga. A to svi slažemo.
A, odlično. Ako smo saglasni oko toga, na koji način se može boriti protiv mafije? Protiv mafije se ne može boriti na političke načine, među koje spadaju i izbori. Dakle, ko veruje u to da će Aleksandar Vučić raspisati, ili mafijaški sistem, ako nećete da ga vezujemo za njega, da će raspisati izbore i sprovesti izbore koje oni mogu da izgube, ja zaista ne znam u kojoj državi žive i u kom kontekstu ti ljudi žive. Način na koji se može do toga doći, naše rešenje jeste dobro organizovana volja naroda na ulici kroz građansku neposlušnost, koja će biti, dakle, organizovana ne samo od strane Pokreta oslobođenja, na čemu mi već aktivno radimo nekoliko meseci, i to ne i pre samog osnivanja Pokreta, jer smo do tog rešenja došli upravo kroz razgovore sa ljudima, već, dakle, i to je ono zapravo zašto mi smatramo da će na kraju čitava opozicija doći na to, jer uslovi se neće promeniti, nećemo mi dobiti nikakav slobodan RTS, nikakve ustupke poput ovih koji se traže u 16 različitih platformi koje opozicija predlaže, niti će se, za sad je 3, verujem da će biti, evo danas je Dosta je bilo objavilo svoju, tako da ne znam koja je to dobro, već po redu, 4. Onda 4, a i verovatno će i Zavetnici i DSS, svi će verovatno na kraju objaviti, jer svi su, jel te, opozicija, će doći do toga da mi imamo opet jednu kakofoniju svega, da se mi ne bavimo suštinskim problemama, to je ova vlast koju mi treba da smenimo. Dakle, u kontekstu smatram da i ovo pitanje... Platforme i ovaj predlog za cilj imaju to da se nađe kandidat koji će da smeni ovaj režim. Na izborima, a to je problem. A to je problem. Aha. Jer on, upravo ono što sam rekao, onaj ko veruje da će ovo pasti na izborima, ja zaista ne znam u kojoj državi živi i kako misli da je to moguće sprovesti. Savo, evo tebe da pitam, kako ti komentarišeš sad ovu tezu? Nikola, ti si u samom intervju rekao da smatraš da... Evo sad ću da citiram, da članovi Skupštine Slobodne Srbije, osim što nemaju nikakav kontakt sa problemima i pitanjima koje muče građane Srbije i koje mogu da pokrenu glasače, očigledno nemaju ni najmanju ideju kako izgleda politička organizovanja i kapaciteti opozicionih partija naše zemlje. Pa ja mislim da je nepotrebno da u debati, kako kažem, mi pričamo o jednoj ideji. Dobro. I sada pričati o kontekstu, o ličnim ljudima, ja mislim da je to... nebitno, to je sada skretanje teme. Ne doživljavam, ali bilo lično, bilo za Skupštinu Slobodne Srbije. Ono što ja znam i mogu da povežem sa vašom tezom o, da kažem, građanskoj neposlušnosti. Izvinite, ali ja sam, što se tiče građanske neposlušnosti, to je neka priča koja se ponavlja, ali imam pitanje, zašto ta građanska neposlušnost nije organizovana tokom protesta 1 od 5 miliona? Zašto smo 13. aprila imali jednu vrstu propuštene revolucije? Zašto se pre toga to nije desilo? Imali smo najave da će se desiti taj magičan moment, ne od vas, ali ako ste želeli, moglo se i tada desiti na poslednjim izborima. Imali smo od drugih ljudi koji su i na ovim kanalima promovisali taj dan kada će zapravo stati cela Srbija i sve se desiti, i ništa se nije promenilo. S druge strane se spočitava taj moment aktivizma ili da ljudi nemaju veze na terenu. Uz dužno poštovanje, što se tiče te građanske neposlušnosti, od političkih lidera, ja imam, to čak postoji i slika, mogu da je objavim na Twitteru, ono što sam ja sam viđao Boška Obradovića, bez obzira na politički kontekst, ali čisto da budem dovoljno pošten, znači i u prvim redovima ispred kordona, kada je, dok su zasipali nas i studente i sa biber sprejem, ja sam njega viđao tamo. Ljude koji sve vreme pričaju da će se zapravo to desiti, ja ne viđam. Ja nisam viđao mnoge ljude. Nikada je pravljen protest ispred centralnog zatvora za Aleksandra Obradovića. Ne viđam te ljude nikada se... Na koga mislim? Pa mislim ljude koji non stop pozivaju na neku vrstu građanske neposlušnosti, da zapravo neko drugi, da su članovi Skupštine Slobodne Srbije, da su zapravo... Nisu mnogi ljudi, ovde je Nikola koji je predsednik oslobođenja, mislim, razumem naša ciljaš, ali... Ciljam vrlo konkretno, ciljam na to da sam Biljanu Stojković, kao profesorku koja ima lagodan život, viđao i upoznao ispred centralnog zatvora. Ciljam na to da sam s njom tabanao po Srbiji kada su bili protesti za Aleksandra Obradovića. Ciljem da sam Dušana Teodorovića viđao na akademika sa suprugom, viđao kako dolazi među studente u prvim redovima kad su premlaćivali te studente na julskim protestima. O tome ciljam, ali mislim da je sve to, mislim da zaista sada da diskutujemo o ličnostima, vole bih da se vratimo na ideju. Mislim da malo ljudi su u stvari razumeli ono što bih zaista uvažio kao argument o kome treba raspraviti, jeste pitanje konteksta.
Znači, otvoreno je pitanje konteksta u Mađarskoj. Apsolutno se slažem i vi ste to tačno rekli i mi smo do sada uvek isticali. Ono što jeste razlika, ako gledamo teritorijalni princip, onda treba, ono što sigurno dolaze kao izbori jesu beogradski i predsednički. Sve ovo ostalo je magla. I ti pregovori zaista, ja mislim, da ne interesuju narod trenutno oko izbornih uslova. Ako gledamo teritorijalno i povlačimo paralelu, onda bi ti beogradski bili pandan. Tačno je što ste rekli da su u Budimpešti pravljeni izbori za kandidata za gradonačelnika, koji se direktno bira, što nije slučaj. I u tom smislu, ako gledamo strukturalno, to bi verovatno bio pandan predsedničkim izborima. Ne bih se složio, i to jeste nešto što zaista onda, treba da... Kako onda sprovesti da, u Beogradu možete za svakog, predizbore? Za svakog kandidata ćete provesti, zbirat ćete glasove, možete reći da će kandidat za gradonačelnika biti onaj ko bude bio prvi na listi. Biće pravljena neka vrsta džentlmenskog dogovora. Napravio bih samo kontekst koji se često ističe i vezan za Mađarsku, kako socijalne okolnosti nisu druge, ukazao bih da se radi o jednakom tipu autokratskog režima, kakav postoji na Balkanu, deo balkanske kriminalne hobotnice kome je pripadao i režim Mila Đukanovića, Edija Rame na Kosovu. Ali s obzirom da je Mađarska deo Evropske unije, postoji tu neka razlika? Vezana za stepen vladavine prava, kontrolu medija i veze sa kriminalnim režimima, čak ne, čak suprotno. Mm-hmm. Orban je, to se često ističe kao argument i hvala na pitanju, idealna je prilika da se odgovori. Znači, Evropska unija ima znatno manji uticaj na Orbana nego na režim Aleksandra Vučića. U tom smislu, Orbanov odnos prema opoziciji, znači, apsolutno je ličen bilo kakvih, da kažemo, ako pričamo o toga, za razliku od Vučića. Ali ovde zaista ja ne mislim da će Evropska unija rešiti probleme. Ja mislim da će građani rešiti probleme i ja se tu potpuno slažem s vama. Ono što ovde mislim, mi se slažemo i oko toga da je opozicija rascepkana. Ja mislim da je ovaj način da se te razlike kanališu. Ja sam siguran da novi ljudi u politici poput vas koji se pojavljuju, ovde imaju idealnu platformu da izlože svoje ideje i da će njihov rad, to što se pojavljuju bilo gde i biti verodostojan, da će se povezati sa građanima i da će nešto uraditi. I moram da kažem jednu stvar, znači, ja sam unutar ti predizbori, nisu neka stvar koja je pala na pamet. Imam radove koje sam pisao pre ovoga, u doktorskoj disertaciji koju pišem se bavim ovom temom, ali pre nego što sam ušao u pitanje predizbora, pre pola godine, pre nego što sam se zainteresovao za ovu temu, takođe sam bio veoma skeptičan. Ovo što sada pričam je plod nekih dugih razgovora koji su vođeni preko organizacije Kreni promeni sa mađarskim Ahangom, koji je isprovodio sve te izbore, i završit ću ovom poentom. Činjenica da je u Mađarskoj opozicija pravila bolje rezultate, a išla ka ovom modelu, znači, upravo pokazuje da je to nešto i dostigla do uspeha, upravo pokazuje da mi treba da idemo ka tome. A mi idemo u suprotnom modelu, a opozicija ima sve nižu i nižu podršku. Znači, ne možemo, mi ovde pričamo priču koja očigledno ne funkcioniše. Ne možemo raditi iste stvari, a očekivati drugačiji rezultat. Ako samo mogu par stvari vezano za ovo što je bilo, pre svega oko konteksta Mađarska, upoređivanje Mađarske, ovde pomenuli ste Mila Đukanovića, sve te zemlje su... Nastavićem raspravu, uopšte neću da prekidem, slobodno si vi nekad prekidajte, naravno u ono, da kažemo, tonu koji je civilizovan i normalno za jednu raspravu. Misliš li da ste možda preravno izašli s tim, misliš li da ste dovoljno razradili samo ideju? Mislim da je ideja morala da se kandiduje i da se otvori rasprava oko toga. Mislim da je super da se raspravlja. Što se toga tiče, postojala je znači očigledno potreba. Često se kod nas ideje ispucaju kao neki probni baloni i pogrešno se primene. Ova ideja zaista može da se upropasti ako se primeni na pogrešan način. Mi smo zaista hteli zbog toga da izađemo sa njom kako bismo je na neki način zaštitili u svojoj suštini. Mislim da nije prerano da bi se ova ideja sprovela, potreban je jedan značajan period i mislim da je ovo pravo vreme. Imate onu
Ja mislim da su predizbori trebali da budu uvedeni ranije. Imate onu poslovicu, najbolji moment da se zasadi drvo bilo je pre 1000 godina, drugi najbolji moment je sada. Eto, da ne duži, malo pre sam odužio, verujem da Nikola ima da odgovori. Nikola, evo, rekao sam da ću dam priliku da odgovoriš na ovo što sam... Da, pa pre svega opet oko konteksta u kom se sve ovo dešava. I Mađarska, pa čak i Crna Gora, i Bosna i Hercegovina, ako uzimate primjer Draška ili bilo koga koji je nedavno pobedio na tim izborima, su raj slobode za ovo što mi imamo danas u Srbiji. Dobro. Dakle, pre svega u medijskom smislu, ako se to bavimo Crnom Gorom, vi imate Vijesti i Dan, koji su najčitanije novine, najgledanije televizije dole. U Bosni i Hercegovini imate BN, u Mađarskoj imate Indeks kao sajt koji je među najčitanijima tamo, koji je opozicioni. Dakle, i u tom kontekstu i u kontekstu mnogih drugih stvari od ovih strukturalnih koje sam navodio. Imamo Novu, imamo N1, Nova je koji sport, čita koliko ljudi, koji gleda danas, koliko. Danas, vreme, nedeljnik. Ukupan tiraž svih tih ljudi, idite južnije od Bubanj potoka, ljudi ili ne gledaju ili ih ne interesuje da prati, ili jednostavno nemaju mogućnost da to prati. Druga stvar tiče se opozicije i toga da li je prednost ili mana to što su u Mađarskoj imali 46% ili 39% na zadnje dva izborna ciklusa, ili ovde gde oni imaju, to jest opozicija ima, ne znam, možda 10-15, neki 20% sve zajedno, ako tu čak svrstavamo i one lažne opozicionare poput DSS-a, POKS-a, Zavetnika, Radikala i svih ostalih. Dakle, vrlo je važan taj kontekst, jer upravo ono malo što nedostaje pobedi, što je možda nedostajalo na prethodnim izborima u Mađarskoj, možda je to donelo ovo, ali mi nemamo opet dokaz nikakav, ni metodološki, ni bilo kakav drugačiji, da je zapravo ovo to što je dovelo do rezultata pobede u Mađarskoj. Sigurno nije jedini uzrok. Ali sigurno. Mislim da je jako bitno. I budući da je, evo, mislim, to je sigurno, podaci postoje, ja trenutno ne baratam njima, koji je bio odnos vlast opozicije na poslednjim izborima parlamentarnim ili za Evropski parlament u Budimpešti. Dakle, siguran sam da je tamo bilo veoma... Opozicija u Mađarskoj nije želela da bojkote izbore parlamentarne, nije htela da bojkote skupštinu. Tako je. Mislim, nije ništa sporno. Da izvučemo nikakvu paralelu, jer ovde opozicija nije izašla na izbore. Tako je, ali mislim, ako gledamo istraživanje javnog mnjenja koje se uzimaju kao neki donekle relevantan pokazatelj trenutne podrške stranaka, svakako, ali opet vi govorite o izborima u jednom mafijaškom sistemu, vi govorite o istraživanju javnog mnjenja gde se ljudi plaše da se fotografišu sa bilo kim iz opozicije, a kamoli da preko telefona ili lično nekome koga prvi put u životu vide, kažu zapravo za koga su i za koga bi glasali. Vi pričate o sistemu gde vi u Beogradu imate sigurno par desetina hiljada ljudi koji su lažno zaposleni, ako pričamo o beogradskim izborima, u javnim preduzećima ili koji zapravo za naš novac dobijaju platu da sprovode kampanju za SNS, gde opet ćete po Ripnju i ostalim mestima, prigradskim opštinama imati crne džipove sa pritiscima na birače, sa ljudima koji rade u javnim preduzećima. Dakle, ovde nema uslova za izbor, ovde nema uslova za bavljanje politikom, i tu se slažem s onim što ste na početku rekli, da smo mi u predpolitičkom stanju. Dakle, mi nemamo osnovne bazične uslove da se bavimo time, i apsolutno sam uveren u to da bilo kakvo nuđenje programa od vrata do vrata, siđi među narod i sve ostale floskule koje se vrlo često prosipaju po mrežama, nema ovde ničeg od toga. Ovde je jedan cilj. Pa sad, mislim, malo pre nisi rekao da vi silazite među narod i nudite program od vrata do vrata. Mi nudimo program od vrata do vrata sa tačkom rušenja. Ali drugi ne treba to da. Sa tačkom rušenja ovog režima. Dakle, mi ne idemo od vrata do vrata da nudimo bolji život nakon ovoga. Mi ne nudimo ljudima šta će biti u zdravstvu, šta će biti u obrazovanju, šta će biti sa sve strane. Ja se razumem razliku, ali ne uspam. Koja razlika među toga nudimo bolji život nakon ovoga? Ne, mi to ne radimo. A šta mi to ne radimo? Mi nudimo ljudima rešenje za rušenje ovog režima. Način na koji se ovaj režim treba srušiti, nakon čega će, nakon nekog vremena, a to je građanska neposlušnost dobro organizovana po čitavoj Srbiji. Znači, to je ono što si rekao u intervju za nas, da kažem, aktivni bojkot, je tako? Pa ne bih ga ja nazvao bojkotom. Bojkot je prošlost, bojkot je nešto što smo uradili, bojkot je po mojom mišljenju apsolutno uspeo. Vi danas imate skupštinu jednostranačku, gde je SPS jedina partija, jer kao što je rekao, SNS je mafijaška organizacija. I u takvim uslovima, dakle, uspešnog bojkota, bojkot više nije rešenje, on je uspeo tada i nema razloga ponavljati ga. Sada treba otići korak dalje. Aktivan otpor, to je već druga stvar. Dakle, aktivan otpor podrazumeva upravo to, organizovanje naroda sa jedne strane koji treba da svrgne mafijaški režim. To je ono što mi radimo. To je, na primjer, zagovarao Boško Obradović, to je nešto je zagovarao Srđan Nogo, to je nekakav aktivan otpor i tako dalje. Jedino što je od aktivnog otpora ostalo je to da, eto sad, vi aktivno zagovarate aktivni otpor. Pa ne bih se složio sa vama. Stvarno mislite da postoji...
kritična masa. Želja, volja u narodu za tako nešto. Da, ja sam apsolutno siguran da postoji tako nešto i da postoji dovoljan broj jasno opredeljenih ljudi koji su nezadovoljni situacijom i životom u kom žive. Idući kroz Srbiju i razgovarajući sa njom kroz kampanju koju vodimo kao pokret već nekoliko meseci, apsolutno sam siguran da postoji dovoljno velika kritična masa da se sprovede ono što mi radimo. I upravo zbog toga mislim da je gubljenje vremena, bavljenje ovom temom ili nekim drugim, poput onih koje SNS svakodnevno baca poput koske opoziciji svima nama koji smo s druge strane, već treba upravo činiti, po našem mišljenju, ovo što mi radimo. Da se ide i da se ljudi ubeđaju, da se organizuje jasno, sa jasnim rokovima, sa jasnim ciljima. A koji je toj rok? Taj rok mogu biti upravo ti izbori, jer mi smo rekli da su izbori ili slobodni ili neće biti. A zašto niste to organizovali pred prethodni izbori? Mi nismo postojali pred prethodni izbori. Ali postojali su ljudi koji su u vašem pokretu i bili su aktivni deo Saveza za Srbiju. Jesu, bio je jedan čovek, Mlađan Đorđević, kao aktivan čovek koji nije imao svoju organizaciju, već je tu bio kao neko koji je uspeo da okupi stranke desnog opredeljenja u Savezu za Srbiju. Od Vuka Jeremića do Boška Obradovića, Slaviša Ristića, Marka Jakšića, to je pokreta otadžbine, do Stamatovića koji je nakon toga izašao, dakle on se bavio time, da bio je deo toga, ali jedan čovek od njih desetoro, pri čemu čak mislim da nije imao pravo odlučivanja, već su na tom nekom predsedništu ili sednicama odlučivali, o tome nije mogao zapravo. Dobro, iskreno, Mlađe Đorđević nije bio toliko javno eksponiran kao član Saveza za Srbiju. Nije bio javno, nije bio javno. Da, kao opozicijon aktivista u tom periodu, jer nismo imali organizaciju. Ovo što mi sada radimo jeste, dakle, nastalo u, mislim, od oktobra, 14. oktobra smo se mi pojavili, formirali se malo ranije, i dakle, ono što mi radimo, to jeste ovo. I ponavljam još jednom, ja sam prilično siguran da će na kraju veći deo ove opozicije doći na ovo što mi sada radimo. Da će iz razno raznih razloga, neki zbog toga što će shvatiti da ne mogu da pređu cenzus, neki zbog toga što neće dobiti uslove, neće dobiti ko uredništvo RTS-a, neće biti ostvareno, da će na kraju oni svi doći na ovu poziciju. Dakle, ja sam apsolutno siguran i baš zato smatram da je sve ovo gubljenje vremena, već da mi svi treba da se bavimo time kako da podignemo ovaj narod i kako da ovaj narod srušimo fijaški režim. Prvo bih istakao, znači, moje mišljenje je opozicija je već bila na ovome što vi sada pričate. Znači, a koja opozicija? Makar, kada? Opozicija je, znači, retorski, verbalno, bila na ovoj poziciji. Najavljivan je 13. april, najavljivan je dan D. Došla je dovoljna masa ljudi, znači mi smo imali u jednom trenutku više nego kritičnu masu za promenu, ali tu moram da citiram Božu Prelevića, ispostavilo se da mnogo češće se narod dizao nego oni koji su ga pozivali na pobunu, znali su šta će se s njim desiti. Što se tiče vaših argumenata vezanih za kritiku ovog režima, ja se zaista slažem s njima, mogu bi samo da ih potpišem, nisam siguran da bih ih i sam tako elokventno objasnio. Oni zaista postoje. I sva kritika režima je tačna. Ono što, međutim, takođe treba da pričamo potpuno otvoreno, jeste da kritična masa za promenu režima, koja je nezadovoljna ovim režimom, postoji. Ali isto tako što vi takođe prihvatate, znači, opozicione stranke i pokreti nemaju tu podršku i nisu u stanju da kanališu sve te ljude koji su protiv. Moje mišljenje je, kratko, baš zato smatram da na tome treba raditi na kanalisanju tog nezadovoljstva i tog besa. Ali moje mišljenje je da bi se to kanalisalo, znači ono što je potrebno kao vizije, mi to vidimo, mi imamo veliki broj abstinenata, mi imamo veliki broj ljudi koji su protiv ovog režima, ali taj broj ljudi abstinenata, on neće sada da se žrtvuje, njega ne možete da izvedete na ulicu zbog toga što imate, sad vraćam se na onu prethodnu tezu, zbog toga što je ovaj sistem, ovaj sada režim koji živimo, ipak samo posledica nekog sistema koji postoji kod nas već duži niz godina. On je, znači, sve ovo što se dešavalo, svi ljudi koji su u ovom sistemu, oni su vršili vlast i prethodnih 20 godina. Znači, gro ljudi sadašnjeg sistema, oni su od 2000. godine bili u sistemu. Ima i onih od 90-ih. Znači, da li se koristi sistem koji je prethodno stvaran? Da, on je sada brutalniji. Porasla mu je, da kažem, to je sada kvalitativno novi nivo. Ljudi, jednostavno, neće sada da žrtvuju svoje godine, mladi ljudi, nije tačno da su oni neaktivni, oni neće da žrtvuju svoje godine, da oni idu, da se njima razbijaju glave, da se oni hapse. Oni će jednostavno pre promeniti državu, nego da provedu nekoliko godina menjajući režim, da bi se sutradan samo zamenile neke figure, da bi ostali neki ljudi
isti, znači promenit će se par vodećih figura, a ostaće isti ljudi na istim mestima, sa istim poslovnim kombinacijama, istim ljubavnicama, ali drugačijim članskim kartama. Vi predizborima stvarate znači šansu kod ljudi zato što im kažete da stari sistem neće više postojati, vi im otvarate mogućnost da su oni ti koji se pitaju i dajete im, vi stavljate svoju političku sudbinu. Ja bih prvi rekao svaka čast za čoveka koji kaže ja ću svoj sopstveni politički egoizam i narcizam staviti, stavit ću znači na opšte dobro tako što sam spreman da ja ne idem na izbore ako je neko drugi bolji kandidat. I ja bih voleo da konstruišem sistem u kome će se izroditi, da kažemo, najbolji kandidat. Ako mogu samo kratka replika, pošto doživljamo ovo kao debatu. Imam osjećaj da raspravljamo o ideji koju jednostavno ljudi ne razumeju i onda je, samo da se kasnije vratimo. Vratit ću se upravo na toga, na posledice pred izbora, pošto je izrečeno da ljudi ovde će dobiti način da shvate kako je, jel te, tim pred izborima će oni dobiti mogućnost da odlučuju. Suštinski može odlučuju, da. Da, tako je upravo ovo što je Savo rekao. Da, možda je to jedna od posledica. Samo ja imam nekoliko problema sa tim. Prvo, otkud nama ideja da je jedan kandidat taj koji može da pobedi? Da li bilo to u Beogradu ili zašto ne dve liste, zašto ne pet listi, zašto ne svako pojedinačno? Dakle, mi nemamo i dalje tačne podatke. Na predsjedničkim izborima smo imali... Na predsjednički mora jedan. 3-4 kandidata koji su imali opozicija, koji bila je priča o tome se digne izlaznost i na kraju slušan Vučić tad nije. Ali opet na predsjedničkim vi imate kao drugi krug. Opet. Dakle, ovo je stvar, verujem da vrlo često generalno se ljudi ovde bave politikom na osjećaj, na ono kako oni smatraju da je potrebno, bez jasnog, po obrazovanju sam politikolog, pa onda bavio sam se tim istraživanjima, dakle, verujem da istraživanja su ono što je neophodno da se uradi, ali opet, kao što rekao malo pre, uslovi za istraživanje su gotovo nemoguće. Dakle, to je jedna stvar, dakle, oko toga da nam treba jedan kandidat, dva, pet, deset ili svako sam. Samo da dodam da ste sami rekli da je potrebno, i tu ste se složili sa mojom tezom, znači da imamo problem sa režimom, da smo predpolitičko društvo i da su samo trenutno tri političke teme. Čak ih vi sužavate. Ja govorim promena režima i promena sistema, vi malte ne kažete samo promena režima. Ali definitivno se slažemo oko tog uskog. U tom sistemu praviti više kolona, ja nisam siguran da je dobro, ali otvoren sam i za opciju crnogorskog modela. Nisam siguran da može da se desi zato što nemamo niti ličnost kao što je bio Amfilohije Radović, niti imamo takav problem koji će kanalisati nezadovoljstvo kao što je religijski. Eto, hvala, izvinjavam se što sam upao. Sistem jeste deo problema. Dakle, nije samo sistem problem i tu smo, dakle, imamo režim koji je okupirao državu i okupirao je taj sistem i od njega napravio sve ovo. Dakle, sistem koji je ostavljen 2012. godine u amanet ovom novom režimu je apsolutno drugačiji od ovoga. Ljudi, da, velikim delom su jedni te isti, vrte se, većina tih žutih lopova je sada kod Vučića, od Vesića, Trivanke do svih ostalih. Dakle, oni su sada tamo Predraga Malog, Siniše Malog, ne njegovog vrata. Dakle, i da, sa jednom stvari sam saglasan sa vama, da ljudi ovde ne vide spremnost tih ljudi, vi ste rekli to, narcizam, egoizam, da se sklone u stranu. Dakle, da, ovde jeste jedan od problema to što ljudi ne vide bilo koga od ostalih koji su spremni da idu do kraja. Bošku, recimo, na primjer, svaka čast što je stajao ispred kordona, to jeste. Dakle, on je u tom trenutku pokazao da je spreman da bude jedan od ljudi koji će možda bi dobiti pendrekom po glavi i da primiti udarac od policije. Dakle, ljudi ovde ne vide broj ljudi, ne vide političare, vođe koje su spremne da idu do kraja. Pokret oslobođenja i ljudi koje mi okupljamo, poput pomenutog Mlađana Đorđevića, ali možda čak i više od njega, Milana Dumanovića, su spremni da idu do kraja. Jedan i drugi su u ranijim svojim nastupima govorili da režim može samo da ih ubije, da nema, kao i ja, na primjer, ja nemam čime da me ucene, ja nemam zašto da se podvlačim i na kraju krajeva nemam... Kako je odgovorno društvo koje je ovoliko polarizovano? Pa jeste, jer time se upravo profilišu ljudi o kojima i Sava, bar ja sam tako razumeo, govori da su to ljudi koji su spremni da idu do kraja, koji su spremni na žrtvu i koji su spremni da jednostavno upravo to sprovedu do kraja ono o čemu pričaju sa narodom. Onog trenutka, ako mi, a daće Bog da uspemo u tome, organizujemo dovoljno veliki broj ljudi u kritičnu masu koja će ovaj režim srušiti, svako od nas će biti na čelu te kolone. Neće stajati negde iza i neće biti van Beograda, ako se to uopšte bude ovde dešavalo, nego ćemo biti na čelu svega toga. Ali ono što je takođe veoma bitna stvar, razlog zbog kojeg će ovaj režim pasti malo zavisi od nas i od Skupštine Slobodne Srbije, od opozicije, od Pokreta oslobođenja, jer jednostavno u ovom trenutku smo mi svi zajedno, u ovom trenutku govorim, nedovoljno slabi da to uradimo. On će pasti iz dva razloga. Prvi je
međunarodni faktor koji će ovom režimu kad tad doći glave, da li će to biti ideja koja će uhapsiti brata iz nekog razloga ili će to biti neko drugi sa strane, da li će to biti Evropska unija sa svojim jasnim pritiskom. Što se na... zbaviti bilo čime, mislim. Upravo zbog, prostog razloga, samo da drugi razlog zbog kog će pasti su njihovi unutar kriminalni, unutar mafijaški obračuni koji smo, verujem, svi svedoci. A ono što mi radimo i zašto se svime ovaj bavimo, jeste da onog trenutka kada to sve počne da se urušava, da mi sačuvamo državu. Dakle, sve ovo što mi radimo nije usmereno protiv države, već usmereno protiv mafijaškog režima. I ovo organizovanje jeste da onog dana kada se to sve uruši, mi ne dozvolimo da država padne u anarhiju. Da ne dođemo u situaciju da organizovane bande u Novom Sadu, Beogradu, Vranju, u bilo kom malom mestu, koje su naoružane, koje imaju ljude, koje imaju značke, da oni dođu na vlast u tim mestima. Upravo organizovanjem u infrastrukturu koja će biti spremna da prihvati državu nakon što ona počne da se urušava, jeste način na koji ovo može sve da se spasi. Da se vratimo na sam predlog. Na primjer, jedna stvar koja meni ovde zanimljava, primjer vašu tekstu autorskom, jako mi zanimljava što smo odjedno prešli na vi i izađu sebe i ja sam vama i vi sam, ali ne veze. Tvoj tekst u samom Ninu kaže da je u Mađarskoj ono što sam ti pitao pravo glasa dato svim biračima. Tako je. Zašto si toliko siguran da neko kome SNS da novac, da posao u javnom preduzeću i dođe neko iz tog SNS-a i kaže mu sad ideš da glasaš na ove unutar opozicijne izbore, neće otići glasati? Ne, ja nijednog momenta nisam rekao. Ne. Ja tu kažem, sigurno je da neće svi glasači SNS-a učestvovati u tome, zato što, ajde budemo objektivni, imate oni koji iskreno... Ako ih dovoljno mobilišu, mogu reći na njihovih birača... Imate, ako mi sad pričamo da su svi glasači SNS-a glasači na dugme koje ćete vi jednostavno instalirati i da su svi ucenjeni, izvinite, ali to nije tačno. Deo ljudi je ljudi koji su izmanipulisani zbog medijske kontrole. Pa ima i ljudi koji veruju. I deo ljudi koji zaista veruju u to. Ako mi mislimo da su svi ucenjeni u Srbiji, 80%, onda možemo da spakujemo, idemo, ali to nije tačno. Ti ljudi neće doći da deformišu proces. Oni misle sve najgore o opoziciji i oni bi se gadili da učestvuju u tome. Imate drugi primjer. Znači, čak i svi njihovi aktivisti koje oni mobilišu, ta priča da oni mogu da kanališu ne znam koliko ljudi, da urade nešto što je ipak suprotno u skladu sa njihovim, što je suprotno od njihovih principa. To nije tačno. Imate odličan primer je nakon 13. aprila, to je bio, ja mislim, 18. ili 19. april, kada je pravljen kontramiting njihov. 120.000, pravljena je projekcija, 140.000 ljudi su trebali da dovedu u Beogradu. 120.000 ljudi je bilo u autobusima, kažnjeni su neki koordinatori zato što nisu ispunili sve kvote. Od tih 120.000 ljudi, 60.000 je bila na mitingu, 60.000 se raspršilo po Ušću i to je bilo slučaj sa svim tim mitinzima, zato su oni na tim mitinzima stavljali one metalne ograde da bi autobus stao, da ljudi ne bi bežali. Znači, a ovde gde imate moment gde će oni doći, a neće moći da provere, vi možete da zabranite tamo slikanje, gde možete ovo. Da li će deo njih učestvovati u tome? Sigurno da hoće. Ali ako mi nismo u stanju da pred izborima animiramo ostale ljude i da nadvladate to što će neko učestvovati, inače to što pričate, to postoje i filmovi i u teoriji politikologiji, to jeste jedan od glavnih rizika prethodnih izbora, jeste da vam konkurenti upumpaju neku vrstu svojih pristalica, ali to ne znači da će svi iz SNS-a učestvovati. Moguće je da sa manjim delom oni probaju da deformišu te procese, to jeste neka opasnost, ali ako vi odradite svoj deo posla, nemate čega da se bojite. I samo bih se vratio, samo bih hteo da poentiram vezano za međunarodni faktor. Ja onda iskreno ne vidim što dobro, ste rekli... Dobro, vratit ćemo sa međunarodni faktor. Ajde samo da... Dobro, ali bukvalno... Evo, dva pitanja oko... Ajde, oko predloga pa ću ovo, ali voleo bih za međunarodni faktor, vrlo je zanimljivo i hteo bih da odgovorim. Imaćeš prostor za to. Druga stavka je da je u Mađarskoj sproveden online, ali kako si rekao i u šatorskim punktovima su ljudi, tako je, ljudi glasali. Kako bi taj deo bio regulisan? Tako je, bio bi regulisan, znači ono, evo kako to izgleda. Znači imate šatorske punktove, imate elektronski sistem za glasanje, dođete preko lične karte, ostavite ličnu kartu, ukucate identifikacioni broj, taj broj se hašuje, znači on se sada zamene se cifre, vi vidite da li je ta osoba glasala ili nije, ne može da se glasa dva puta, vi utvrđujete tu identitet,
u tim momentima se glasa. Ono što je online glasano je isti način, s tim što Mađari imaju znatno savršenje, oni imaju neku vrstu tog elektronskog sertifikata, koji mi nemamo, i to jeste neka vrsta problema, ali trenutno baš tehnički deo tima Kreni promeni radi na izradi, dakle, potencijalnih aplikacija koje bi moglo taj problem da se prevaziđe. Sistem je bio, dakle, kako kažem, u nekoj meri savršen iz aspekta zaštite privatnosti podataka. Vi ste mogli da vidite da li je neko glasao, ali nije moglo da se menja niti da se utvrđuje za koga je neko glasao. Kako bi ga sproveli na prostoru Kosova i Metohije, na primjer? Pa, znači, prvobitna ideja, vi imate, da li država Srbija sprovodi te izbore, da li sprovodi izbore na teritoriji Kosova i Metohije kad se dešavaju, gde se mere ti izbori, znači imate beogradske izbore, imate predsjedničke izbore. Da li mogu... Da li ljudi na prostoru Kosova i Metohije glasaju na predsjedničkim izborima? Šta? Da li ljudi na prostoru glasaju, ali gde se mere ti glasaju? Ako me pitate da li je moguće da ih organizuje neko... Ako me pitate, ako je vaše pitanje usmjereno na to, da li ovim priznajem nezavisnost države Kosova? Ne. Ali, evo da završim. Da li je moguće dole? Da li je moguće dole? Da organizuje, pored Zvonka Veselinovića, da se organizuju izbori, ne, ali dole zaista nije moguće organizovati bilo kakav izbor. Pa dole ih nećete organizovati. Nećete organizovati izbore na... Predizbore. Ako bi se, znači ono što se za sada gleda, moje mišljenje je da je tehnički, to sad opet rade se projekcije, tehnički je mnogo lakše da se sprovedu teritorijalno gledano za beogradske izbore. U smislu predsjedničkih izbor moguće, ako se odradi online, moguće da će glasiti ljudi sa ličnim kartama i sa Kosovom. Dobro, sad mi se čini da ima dosta tu tehničkih dilema. Zašto niste jednostavno sačekali, odradili sva te tehnička istraživanja do trnčina... Pa zašto? Ja vam sada... I onda imaš sa tim javno i rekli, ali ja vam... Tačno od tačke do tačke, u sitna crevca... Zašto? Ja mislim da je vrlo bitno da se ova pitanja koja vi postavljate, da su vrlo legitimna. Ja imam odgovor kako će se sprovesti i šta će se dešavati. Znači, mi imamo odgovor kako je tamo rađeno i sada treba da dođemo do modela koji se radio. Znači, ja ne preuzimam za sebe, ja sam sišao, popio sam svu pamet sveta, pa sam ja sada smišljio najidealniji model, došao, prezentovao i tako ga moramo uraditi. Mi smo otvarili. Ja mislim da imam odgovor kako je sprovedeno na sve to što se dešavalo. Ako mogu samo... Dobit ću prosto, samo da završimo oko samog predloga. Džentlmenski dogovor koji bi opozicija potpisala. Tako je. Opozicija potpisala nešto se zvalo sporazum sa narodom. Tako je. Neki izrazio. I šta sad? I to vam je odličan. Ja se prijavio, mislim, ja su ljudi ispoštovali potpis na sporazum. I šta se desilo sa njima? S kim? Sa tima što nisu ispoštovali. Evo, pokri slobodni građana. Ne, ali šta se desilo sa njima? Evo, pokri slobodni građana učestvuje u izradi. I ostali ispod cenzusa. Pa dobro, ali šta sad ja mogu što pokri slobodni građana učestvuje? Pa ne, ali šta se desilo na izborima sa tima koji su izneverili svoj potpis sa sporazumom s narodom? Kako su ispod cenzusa? Je li to dobar rezultat? Ali oni i dalje se smatraju političkim faktorom u ovoj zemlji, to je problem. Pa znate šta, mogu ja da se smatram dečkom Naomi Campbell, ali prosto... Ne oni sami sebe, nego i drugi ljudi, ono što kako kaže. Biti iskreni... Ja ne znam šta znači. ...promenjile svoju rukovodstvo. Znači, da li su ljudi platili političku scenu toga što su prekršili reč? Pa naravno da jesu. I da li su trebali da plate? Trebali su. I sada, šta mi pitate, da li će neko, pa naravno da će biti kažnjen isto tako, i sporazum sa narodom ide u prilog tezi koju ja ističem. Aha. Ako mogu samo, naravno, jako važno pitanje, oko toga da li SNS može da utiče na rezultate tih predizbora, da li u Beogradu, da li u Srbiji. U Mađarskoj, to jest u Budimpešti ako govorimo, ajde da uzmemo da živi 2 miliona ljudi, živi nešto malo manje. Znate li koliko je bila izlaznost na tim predizborima? Koliko ljudi je glasalo? Ja znaš možda. To je reč o 60.000 ljudi. To je 3% ljudi u Budimpešti. Ako i uzmemo u obzir opet situaciju da je tamo opozicija i pre ovih izbora imala preko 35% podrške na evropskim izborima, čak i više, oko 46%, oni su uspjeli od 46% da izvedu 3%. Ovde, dakle, gde mi govorimo o strankama koje imaju od 0 do 6-7, verovatno, procenata, izlaznost može da bude, koliko očekuješ, iskreno, evo... Ali to je sjajno što ističeš. Dakle, stranke ovde... Samo kratki broj, ako imaš ili procenat... Pa ne znam, to bi trebalo da uradimo... Pa ne mogu kratko da odgovorim na ovo pitanje, ali evo sam vam precizirao. To je sjajno, znači stranke
imaju pad podrške. Vi ovim otvarate, ali nije ovde suština, suština predizbora nisu stranke, suština predizbora su građani. I suština jeste da vi to otvorite i za druge ljude koji se žale na te iste stranke. Ja govorim i vi ćete, i vi ćete upumpati građane zapravo u celokupan proces. Ja govorim o tome da to nije proces. Imalo uspeha ni u Mađarskoj, gde su stranke imale mnogo veću podršku. Zašto pre imala je... uspeha kad je u Budimpešti... Radi se o to... Malo pre smo govorili da to nije jedini razlog. Ali nije jedini, ali je bila ključni, bitna, bila je bitna ključni. Operacija... Ali nije bio bitan konsenzus. Ne, čekaj. Četiri stranke. Vi ste imali četiri jake opozicione stranke pre izbora u Mađarskoj. Od radikalne desnice do levice. Tako je. I one su ovim... Stranke, one su ovim... Koliko. Dakle, imate ih prvo mnogo više sa mnogo manjom podrškom ljudi. Dobro. Dakle, upravo zato, vi izvedete recimo, nek, ako je tamo izašlo 60.000 ljudi, nek izađe ovde i 50. Ne, u nekim čudom izvede se u Beogradu 50.000 ljudi da glasa na tim predizborima. Koliko treba SNS odbora njihovih lokalnih, mesnih u Beogradu da oni utiču na taj rezultat dovoljno da pokvare nečiji ili poprave, što bi oni verovatno radili nečiji rezultat. Znači, kroz znači. Te ugovore, kroz javna preduzeća, kroz sve stvari, nemojte misliti da oni nemaju interes za tome ili da se oni neće time baviti. Aleksandar Vučić ništa ne prepušta slučaju. Znači. On je čovjek koji je direktno se umešao u izbor patrijarha i dakle koji čak ni tu nije sve prepustio episkopima da oni odlučuje, pa možda čak ni Svetom Duhu na kraju. Tako da, ono što je, iako daleko od toga ne sporim, vladika Porfirija, to je tadašnji mitropolit Porfirija, apsolutno je dostojan mesta na koje je izabran, ovaj, i samo jednostavno nije bila potrebna podrška oko toga svega. Upravo zato govorim da ni ovi izbori, ni predizbori neće biti nešto što, na što oni neće učestvovati. Šta radimo u situaciji u kojoj Nebojša Stefanović, Dijana Hrkalović i Slaviša Kokeza odluče da se kandiduju kao grupa građana na predizborima? Za ove. Nebojša Stefanović, šta radimo u toj situaciji? Vi imate, znači... I dalje ja postavim. Znači, prva stvar je, znači, vi tada imate, prvo je potrebno postići konsenzus između nekih ljudi na opozicionoj sceni. Pored tog konsenzusa, znači, vi možete da uspostavite neku vrstu komisije koja će ustanoviti jasne kriterijume. Kandidati bi bilo potrebni da sakupe određenu vrstu potpisa građana u Budimpešti, je to bilo 2000 potpisa, gde su kontrolori pozivali te ljude i proveravali te potpise da ne bismo imali situaciju kao na glavnim izborima kada je očigledno vlast nekim opozicionim strankama skupljala potpise. Dakle, to je prva stvar. Druga stvar, imate komisiju koja je sastavljena i od nezavisnih tela, ali i od stranaka i pokreta koji su ušli u celokupan proces. Znači, naravno da možete da izbacite sada te egzotične primere koje vi navodite. Druga bitna stvar, vi uporno stavljate političke stranke koje imaju nisku podršku. Znači, suština ovoga je da date građanima nadu tako što ćete otvoriti kroz jednu vrstu kredibilne vizije društva u kome će oni biti uključeni u donošenje samih odluka. I ne samo to. Dakle, vama je izgovor da na predizbore ne možemo da idemo zato što opozicija nije u stanju da uradi mnogo manje stvari. Dakle, ako niste u stanju da odigrate, argument je, ja nemam, znači argument koji se ističe je da opozicija nema snage da igra jednu trening utakmicu. Ako ne možete da igrate trening utakmicu, onda ne možete igrati sigurno ni finale. Vi ni ne treba da igrate tu utakmicu, to je suština. Vi igrate utakmicu gde je 11 protiv 5, gde je sudija na drugoj strani, gde je publika na drugoj strani, gde su svi protiv vas i vi hoćete da ulazite u tu utakmicu. To je problem. To je suština čitavog problema. Mi imamo... Vi želite da date u ruke građanima, ako dobro razumem argument, ne bili se osim ovih stranaka koje su, jel te, slabe. Jel se mi slažemo da ima kritična količina građana spremna za promenu? Ima, ali ja smatram... Hajde da ih kanališemo. Ali ja smatram da ovo nije način. Pa, u redu, ali evo, ja mogu da, probao bih da sumiram, da sumiram debatu. Ono što ja vidim, vi smatrate da će, kako ste sami rekli, dakle, promena će zavisiti od dva faktora, međunarodnog faktora i Evropske unije. Ne, drugi faktor je unutar kriminalna borba, unutar... Ok, međunarodni faktor u koji spada i Evropska unija, drugi faktor je unutar kriminalna borba, i istovremeno vi radite terenski i čekate da dođe taj, aktivno radite, ali čekate u suštini da dođe taj sistem kada će to pući i onda će se stvari preuzeti.
u redu. Ja istovremeno mislim da mi kroz ovaj način da je idealan sistem da se povezujemo sa građanima. Ja ne mislim, nema te sreće koja dolazi sa stranim niti tenkovima, niti stranom podrškom. Ono što možemo da kažemo jeste da u međunarodnim okvirima ovaj režim pliva savršeno, jer svakom daje ono što mu pripada. Kinezima da krše prava, ekološka prava ovde, Nemcima da krše prava radnika, Amerikancima i Francuzima daje koncesije, verovatno od Rusa kupuje oružje, dao im je energente. Mnogi predstavnici ambasada verovatno su direktno korumpirani. Tako da, u tom smislu ja nisam siguran. Mislim da se mafija sa tolikom količinom novca na kraju uvek dogovori i moje mišljenje je da mi ako čekamo da dođe princ i poljupcem nekim reši ovaj ružan san, da se on neće desiti. Moje mišljenje je da za to vreme 50.000 mladih ljudi odlazi iz ove zemlje, siguran sam da imate već puno prijatelja koji su otišli ili razmišljaju da odu, neke ljude koje niste videli godinama i pitanje je kada ćete ih videti zbog pandemije, i moje mišljenje je da mi tim ljudima treba da aktivno ih uključimo u promenu ovog sistema, da ovo društvo postane bolje društvo i da se nikada više ne ponovi režim koji će biti personifikovan sa ličnošću kao što je Aleksandar Vučić. Čini mi se da ste na, ajde, i kao pokret i ti kao predsednik pokreta nekako na keca odnosno osudili ovu ideju. Zašto ili niste ostavili vreme da se ono još malo razvije, jer koliko vidimo ono je u tek nekoj svojoj početnoj fazi, već se to odmah tako, da kažem. Zato što ovu ideju smatramo kao još jedan od izgovora da se ide na izbore. Dakle, ovo je još jedna ideja koja je poput pregovora, poput onog od čega smo krenuli, jeste samo još jedan od izgovora da se na kraju učestvuje na izborima i da se time da legitimitet Aleksandru Vučiću. Upravo zato smo a priori, ne mogu reći a priori, jer čitao sam tekstovi Vuja Ilića koji su izašli pre, oni koji ste vi objavili, oko ove ideje. Dakle, ja smatram da ona nema rezultat koji će, odnosno ne može dovesti do rezultata rušenja ovog režima, jer na kraju neminovno vodi ka izborima, a to je potpuno pogrešan put. Ajde probam da razumem poziciju Pokreta oslobođenja. S jedne strane odbacujete ovaj predlog, sa druge strane odbacujete pokušaj opozicije da na međustranačkom dijalogu se izbori za nekakve izborne uslove, i oni sami govore da ako izborni uslovi ne budu bolji, neće učestvovati kao što nisu učestvovali ni na prošlim izborima. Tako je. Mislite li da će kod građana, da će građani sa, da kažemo, odobrenjem gledati na tu vašu nekakvu mesijansku poziciju? Pristup cele policije. Pristup cele politici, pa ne bih ga nazvao mesijanskim. Pristup politici se odnosi pre svega na principijelnost, jer šta se to promenilo u poslednjih 6 meseci u našim izbornim uslovima, da bi se mi sada već, kao što znamo da se mnoge stranke već pripremaju za izbori, ako se apsolutno ništa nije promenilo. Mi time što idemo sada ponovo na neke pregovore ili pisanje svojih platformi i svega ostalog, gubimo dragoceno vreme. Da se izašlo 22. juna, nakon uspešnog bojkota, da su sve stranke izašle sa izborima sa stavom, ok, ovo je bilo uspešno, kao što verujem da većina njih smatra, naredni korak jeste, dakle, uopšte nedozvoljavanje sprovođenja izbora. Dakle, da se u tom trenutku izašlo sa takvim stavom, mi danas uopšte ne bismo bili u ovoj situaciji, već bi se mnogo ranije i ti, nazovi ih, međunarodni faktori koji treba da utiču na Aleksandra Vučića da promeni uslove, i sam Aleksandar Vučić bi bio mnogo ranije pritisnut na promene. Dakle, ono što mi ne govorimo nikako da nismo za izbore. Mi smo spremni da učestvujemo na izborima koje neće organizovati Aleksandar Vučić, koji će biti slobodni i u skladu sa slovom Ustava i zakona. Ono što mi govorimo jeste da... Znači, čekajte, šta se Aleksandar Vučić jedno jutro probudi i kaže, aj malo da poštujemo Ustav? Ne, naravno. On mora biti na to nateran. A način da se on na to natera... Pa zar nisu pregovori pokušaj da se Vučić natera da poštuje? To jeste pokušaj koji je unapred osuđen na propast. Dakle, to je pokušaj koji... Imali smo mi pregovore neke i unutar stranačke i međustranačke dijaloge i na FPN u prošle godine i uz posredovanje Boga pitaj koga u Narodnoj skupštini. I do čega je to dovelo? Pa dokle više da probamo? Dokle da probamo? Mi gubimo dragoceno vreme, mi gubimo godinu za godinom, za godinom, za godinom, dok mi dođemo do toga da se proba. To jeste, ok, to je oprobano rešenje. Ono što ste vi pomenuli, pre ovoga, dakle, da je bojkot, recimo, prošlost, da je oprobano rešenje, jeste, ali i pregovori su, to je
vaša argumentacija, da su i pregovori oprobano rešenje koje ni do čega nisu doveli. Zašto ponavljati ponovo to što vi govorite, zašto ponavljati jednu grešku za drugom? Dakle, to nije uspelo i smatramo da je ono, dakle da smo onog 22. juna recimo svi izašli iz opozicije sa tom tezom, ok, više nema ni izbora, ni sprovođenja, mi ćemo ih sprečiti, dakle, u tom trenutku raste pritisak od 22. juna, a ne mi da se spremamo u martu, da idemo na pregovore koji će trajati do juna, nakon čega idemo na more do septembra i onda se od septembra do aprila spremamo za izbore da srušimo mafijašku hobotnicu. Da, znači vi pozivate opoziciju da prekine sa tim stvarima, da se... Oni mogu da rade što hoće. Samo završi, da iskoristimo floskulu, da se spusti u narod i da... tako kažem, zajedno sa vama poziva ljude na aktivan otpor, je tako? Oni mogu da rade što hoće, mi razgovaramo sa opredeljenim ljudima, mi ne pozivamo nikoga da nam se pridruži, verujemo da će oni na kraju sami doći od toga. Izuzetno zadovoljavajući. Mi idemo kroz Srbiju koliko i pričamo... Koliko mesta obišli? Koliko ljudi dolazi? Obišli smo preko 50 mesta u prethodnih nekoliko meseci, neko i po nekoliko puta. I ono što nas posebno raduje jeste da nam sve više prilaze ljudi iz režima. Ljudi koji su trenutni aktivni članovi SNS-a, SPS-a, predsjednici odbora SNS-a, SPS-a, na primjer. Izuzetan je odziv ljudi koji su nekada bili struja Tomislava Nikolića u Srpskoj naprednoj stranci, koji su razočarani, koji su izgubili svoje pozicije. Iz bilo kog režima mi apsolutno nismo gadljivi, iz bilo kog razloga apsolutno nismo gadljivi prema ljudima koji su spremni da ruše ovaj režim. Dakle, spremni smo za saradnju i sa SNS-om i sa SPS-om. Ni na Vesića, ni na Malog. Sačekao je Gorana Knežević ispred zatvora praktično kad je izašao i onoga bio je ministar do skora ili je u Zrenjaninu je Bogi Batina. Dakle, apsolutno nije gadljivi, smatramo da to jeste jedan od delova recepata za uspeh. Ali niste gadljivi na ljude koji su bliski Tomi Nikolić, koja je razlika? Ne, apsolutno, ali to upravo jeste to. Dakle, mi nismo gadljivi na njih i nemamo problem sa time da sarađujemo sa njima, da srušimo sve ovo. Kao što ne bismo bili gadljivi ni na stranke opozicije, ni na bilo koga drugog, ali mi ne bavimo se jednostavno time da mi pozivamo ljude na nešto. Mi radimo, mi smo izuzetno aktivni u obilasku Srbije, pričamo sa svim tim ljudima i okupljamo tu kritičnu masu o kojoj govorimo i verujem da ćemo mi uspeti sa učešćem opozicije ili ne, da ćemo mi uspeti u tome i to nije mesijanstvo, to je jednostavno ono što mi radimo i u čemu smo za sad uspešni. Upravo u tekstu Nino, ja mislim si da si pisao da sad to kažem parafraziram upravo o tome da ljudi koji su bili bliski jednom režimu, onda prelaze u drugi režim i koliko sam razumio smatraš da upravo ovim unutar opozicijom predizborima bi to moglo da se spreči. To ne samo, znači unutar opozicijom i predizbori trebaju da budu nešto što će biti zapravo uvod u novi sistem gde će kasnije sve stranke, znači bilo vlasti, bilo opozicije, imati neku vrstu neposrednih izbora na kojima će učestvovati građani. A ako vi nemate šansu da se kandidujete i da zavisite zaista od baze i od građana, vi ćete uvek zavisiti od nekog partijskog feudalca ili partijskog apsolutnog monarha. I u tom sistemu vi nemate pravo da koristite jednu od ključnih stvari demokratije, a to je da se kandidujete i da odgovarate narodu i u toj situaciji nema demokratije. Prema tome, ja vidim ovaj sistem kao otvaranju i promenu režima, siguran sam da u bilo kojoj stranci da postoje ti neposredni izbori, ne biste imali situacije gde jednostavno kad se ti neposredni izbori i fingiraju ili imate neke vrste delegata, zapravo vam dolaze ljudi koji su najviše zaposlili drugih ljudi, pa imate razne egzotične primere. Jednostavno, na ovaj način treba da se otvori jedan sistem u kome nikada više neće ljudi morati da brinu da li će neki seksualni manijak sutradan da im napastuje ćerku, kao što smo imali slučaj Jutke u Brusu, da li će sutradan nečije dete imati dilemu da li da ode iz zemlje ili da se učlani u neku stranku mimo svojih ubeđenja. I ja mislim da se na ovaj način otvara jedan put promene i ono što je vrlo bitno, i tim bih voleo nekako i da završim, dakle, ja smatram da na ovaj način političari, kao što se kaže da se vaspitanje nosi iz kuće, oni svoju odanost demokratiji treba da donesu iz svojih političkih stranaka. Znači, oni nema potrebe da obećavaju da će oni biti demokratski kada dođu na jedan sistem koji je konstruisan i još uvek jako loše. Oni to mogu da pokažu na konkretnom primeru i da, kao što se vaspitanje nosi iz kuće, tako se i demokratija donosi iz političkih pokreta i stranaka. Dobro, vi nekako pozivate opoziciju na odgovornost, je tako? Tako je, ključno pitanje ovoga je pitanje, znači pitanje građana, da su građani ti koji su bitni i da građani imaju koji su kapaciteti i mi možemo sve vreme videti zaista građanske autentične pokrete koji uspevaju
od toga da odbrane reke na Staroj planini, do vi recimo sarađujete i podržavate ljude u Jadru i Rađevini koji pružaju otpor Rio Tinto korporaciji, do ljudi koji se bore za odbranu parkova. Ovo je način da vi sve te otpore zapravo kanališete i da izbacite nešto smisleno. Imate onu poslovicu koja kaže svaki narod zaslužuje vlast koju ima. Ja sam ubeđen da nijedan narod nije toliko loš da bi imao ovako lošu vlast. Ali ako opozicija ne pruži šansu narodu da učestvuje u donošenju odluka, onda ovaj narod ne zaslužuje ovu vlast, ali ova opozicija zaslužuje ovu vlast. Dobro. Ako vidimo da opozicija nema dovoljno broj kontrolora za republičke izbore, a vidimo da je, koliko znam, SPS kao stranka koja je deo režima je imala kontrole na nekih oko 50%. Kako očekujete da oni imaju ljudstvo i da imaju ljude i da imaju infrastrukturu za sprovođenje ovakve izbora? Vi sve vreme ono što pričate, vi ne branite političke stranke, vi pričate da su one urošene, da su one nesposobne da organizuju izbore. Ja mislim da je upravo suprotno, da je ovaj način da se to organizuje. Pre dve godine, ja sam sa svojom drugaricom, Marinom, krenuli smo sa nula dinara budžeta. Znači, to nije bila priča nikakvog finansiranja, nikakvih fondova. Mi smo krenuli tako što smo napravili mrežu ljudi od oko 200 ljudi koji su učestvovali u skupljanju inicijative gde je za 7 dana sakupljeno 42.000 potpisa i zvanično je predložen zakon. Ako opozicija nije u stanju da obezbedi kontrolore ili izbore, izvinite, ali onda to je onda ono što ponavljam, onda ova opozicija zaslužuje ovu vlast. Ali nije sposobna zbog uslova u kojima se... Ali nisu samo uslovi, ja se potpuno slažem da su uslovi katastrofalni ili da je to tačno, ali ako mi ne možemo da napravimo organizaciju gde ćete... Zašto je problem da napravite kontrolore? Imate dečka... Evo, konkretan primjer. Ali evo, samo bih s time završio s jednom porukom. Znači, imate mog prijatelja Slobu Tomića, on je i otkrio onaj plagijat Nebojše Stefanovića, bio je među tom grupom autora. On je rekao, ja ću iz Londona, predaje na jednom od najprestižnijih univerziteta. On je rekao, ja ću doći da budem kontrolor ili doći ću kad se nešto dešava. Znači, nebitno je da li pričamo o konceptu izbora ili građanskoj neposlušnosti. Ako ljudima ponudite nešto smisleno, znači ja sam siguran da će se oni uključiti. Mi sada pričamo da treba da rušimo režim, a da ne možemo da sakupimo, šta, kontrolore za izbore ili ljude za neku akciju. Pa to je onda totalna besmislica. Ko ne može da sakupi? Ali nisu bitni kontrolori, pričamo o aktivistima. Ko ne može da sakupi mrežu ljudi? Znači, kako kažem, ali to je ABC-da političkog delovanja. Primer organizovanja, i slažem se, i samo da zaključim, apsolutno se slažem, kad su bili protesti 1 od 5 miliona, obilazio sam celu Srbiju, divio sam se hrabrosti ljudi koji u tim malim mestima gde sutradan lokalni moćnik ima spisak svih ljudi koji su učestvovali na tom protestu, moć da im pravi probleme. Znam da se deo ljudi plaši, ali deo ljudi se ne plaši. Imali smo 20 baba i meštana koji su odbranili Topli Dol. Znači, energija postoji. Apsolutno sam saglasan sa tim, ali uslovi u kojima vi govorite o organizovanju kontrolora, aktivista, svega ostalog. Dakle, konkretan primer. Dragan Đilas je na izborima 2018. godine prethodnim gradskim ovde u Beogradu imao, to jest on, Vuk Jeremić, Saša Janković tada kao koalicija, su imali organizovane kontrolore na svim biračkim mestima. Na dan izbora 1/3 kontrolora se nije pojavila na svom radnom mestu tog dana. Ko veruje da deo ove 2/3 nije bio unapred kupljen, podmićen, da samo potpiše zapisnik, koga nisu na tom mestu napili ili bilo šta, naterali ga jednostavno pritiskom svi ostali da potpiše zapisnik, i koji veruje da je Dragan Đilas mogao realno, dakle da je njegova krivica što nije sačuvao izbore, taj zaista ne razume zemlju u kojoj živi. Jer vi živite u zemlji sa džipovima, sa batinašima, sa pritiscima, sa ljudima koji će za 2, 3, 5 hiljada dinara prodati, kakvi izbor volju, prodaće mnogo više od toga. Aleksandar Vučić je čovjek koji nema limit oko budžeta. Vi ste imali nula, on nema limit. On može da kupi koga god hoće za 5 miliona, nebitno koliko mu treba, i mi ne predlažemo gandijevski način borbe. Mi predlažemo građansku neposlušnost kojom će biti blokirana čitava država na 1, 2, 3, 5 ili koliko god treba
dana. Videli smo da bi se... kad je Boško Obradović to predlagao i predlagao i predlagao, da nije došlo to na nekakav odziv. Ali ono što mi radimo jeste upravo ovo čemu što je i Sava pomenuo kao potencijalno uspešan metod. Dakle, mi obilaskom svih ovih, mi nemamo članstvo za početak. Niko, osim nas četvorica osnivača, niko ne može da postane član oslobođenja. Mi upravo radimo ono čemu se... Upravo ono čemu je on govorio. Mi u mestima okupljamo postojeće organizacije, ljude opredeljene iz stranaka, van stranačke ličnosti koji su spremni u datom trenutku da se žrtvuju na način koji mi njima predlažemo. Dakle, to su i ljudi poput organizacija u Loznici, to su i ljudi poput onih koji se bore protiv Linglonga, to su dakle te ekološke priče. Imate ljude koji se bore protiv pitanja korupcije, imate ljude koji se bore protiv narkotika iz udruženja Sveti Sava u Lazarevcu. Dakle, sve te ljude mi uspešno za sad okupljamo oko jedne ideje, a to je da je neophodno srušiti ovo i da neće ovo pasti na izborima i da upravo zato mi ne govorimo njima, ok, vi ćete sutra, vas 50 iz organizacije Sveti Sava, vi ćete biti kontrolori na izborima. Ne, to neće, to se neće tako odraditi i to neće dovesti do toga. Mi ne radimo na tome, mi pripremamo izbore. Čini mi se da imate nekako slične pozicije. Imamo samo metodologije razlike. Ne, da koristite ideje koje imate kao nekakav lakmus papir. Zašto? Mislim, zašto ti se čini... Ne, ne bih se saglasio. Zašto je to lakmus? Pa, nekako mi se čini da iz intervjua i sad iz razgovora, evo sad ti sam pitao, da ne želiš to tako, da kažemo, ogoljeno da kažeš, ali da kao postoji opozicija koja je to svim silama hoće na izbore i hoće neko mesto, tako je? Postoji. Dobro, je li to onda prava opozicija? Ne sporim njihove motive, da li su protiv Vučića ili nisu, ali apsolutno grešu s koracima koje prave. U ovom intervjuu si baš govorio o motivima. Ne, govorimo o motivima oko ideje, predlaganje ideje. Predlaganje ideje jeste jedan od spornih motiva da se, dakle, odugovlači proces koji sam ja rekao trebalo je da počne 22. juna. Mi smo sada, ne znam više ni koji je datum danas, 3. mart, mi imamo, dakle, 6 meseci, 9 meseci toga da se ništa nije promenilo. Da se uslovi nisu promenili, da se način borbe nije promenio. Baš zato smatram da je ovaj još jedna od ideja koja će samo zauzeti 2 meseca, da mi na kraju nećemo doći do konsenzusa oko te ideje, da će biti protraćena još 2 meseca potencijalno nečega što smo mogli da se borimo. Ne misliš da imaš taj pristup da je to nekakav lakus papir? U kom smislu, ne razumijem? U smislu da je to sada opozicija koja to prihvati, koja prihvati da izađe tu, da je to opozicija koja stvarno ima demokratiju narodu, a ona koja to osuđuje, da to nije opozicija koja želi da da demokratiju narodu. Ja mislim da je ovo savršena stvar, jer ja mislim da je ovo idealno zbog građana, zato što ih uključuje. Ovo jeste lakmus papir, jer ja ne vidim obrazloženje da vi kažete da želite da se bavite politikom u demokratskom društvu i poretku, ali da ne želite da uključite građane. Zaista ne želim u tom smislu niti da kritikujem opoziciju, smatram da svašta prolazi. Absolutno. I razumem ovo što pričate, ali i u svim ovim pokretima vi morate da shvatite da su postojali, to znam priče vezane i za Odbranimo reke Stare planine, znam priče vezane i za Banovo brdo, za Parkić, gde ste imali i kordone milicije koji su dolazili tamo, kordone batinaša, koji su neobeleženi bili, dvojica komšija mi je prebijeno. Nudili su i nama dogovore i tražili da se dogovorimo sa vlasnicima. Pretili su i govorili da nema šanse da blokiramo. Bilo je, znači, tu i šargarepe i štapa. Te male pobede, moje mišljenje, pokazuju da u Srbiji postoji mogućnost da se napravi promena. Ja mislim da mi treba da napravimo sistem u kome će se to iskristalisati. Ja zaista mislim da kada imate predizbore, da ćete vi videti čije ideje su tu relevante. Vama non stop izlaze ljudi koji mašu sa određenim istraživanjima, pričaju kako su njihove ideje genijalne, ali oni jednostavno posle toga poginu na izbore, a istovremeno se potroši neka vrsta energije. Ja mislim da se na ovaj način ta energija kanališe i da se zapravo upumpavaju i stvara se neka vrsta kritične mase. Ne vidim drugu soluciju iz jednog prostog razloga. S nekim tezama u smislu vaše analize, ja se slažem, ali ja ovde ne vidim, ja ovde vidim koncept koji je već predlagan i ne postoji garancija da će se on desiti. Zato što ga predlažete i pozivate ljude koji su već pozivali na to, a nisu uradili. U tom smislu je izgubljena neka vrsta njihovog kredibiliteta. Ako se ovo ne usvoji,
šta će se usvojiti za 10 godina. Ja se apsolutno ne slažem s time, bih vratio na onu tezu čekanje da, da će se ovde stvari promeniti samo zbog toga što će međunarodni režim uskratiti podršku ili zato što će se oni međusobno pojesti unutar mafijaškom obračunu. Ja ne mislim da treba i ne mislim da to znači za mene sedenje i čekanje. To znači da se možda za godinu dana neće ništa promeniti, možda za 10 godina, neće ni za 100 godina promeniti. Absolutno. Čekamo princa i sa zapada ili istoka da dođe i poljubi nas iz ružnog staja. Imate onu pesmu Čekaj me, ja ću sigurno doći, možemo čekati, ja sam siguran da neće. Ne, neće niko doći da nas spase. Evo, za kraj, ja mislim da ljudi sami sebe treba da spasu i da je ovo šansa koju otvaramo tim. Evo, Nikolo, samo za kraj. Apsolutno, mi smo u tom da pozivamo ljude da čekaju da se nešto sruši. Mi smo rekli da će izbori biti slobodni ili ih neće biti, mi ostajemo pri tome. Dakle, mi imamo ideju da izbori, ukoliko ne budu sprovedeni na način koji je garantovan Ustavom i zakonom, sprečimo to održavanje, pa ćemo videti onda nakon toga kom obojci, a kom opanci. Mi okupljamo dovoljno. Dobro, to kažete vi kao pokret oslobođenja, kažete izbori će biti regularni ili izbora neće biti, tako je. A ovi ostali izađeni izbori i šta? Mi radimo, svoje. Ostali ste izbori dalje koji govorite, tako je. Nemamo problem s tim. Svi ti ljudi koji budu pristali da idu na ove izbore će biti potpuno isti za nas. Dakle, mi nemamo problem s tim da onog trenutka kada... A zašto mislite da je baš vaša pozicija ispravna? Pa ne mislimo, mi okupljamo ljude koji su istomišljenici. Mi okupljamo ljude koji su istomišljenici. Ovi koji idu na izbore, oni će dobiti podršku za to što idu na izbore, koja će biti 1, 2, 3, 5%. A vi ni malo ne ostavljate moment da neki drugi način rešavanja problema može da donese do nekog problema? Mi ga za sad ne vidimo. Mi ne da a priori odbacujemo sve druge načine, ali ne, ovu ideju, ponovo ponavljam, nije a priori odbačena. Dakle, ideja sa kojom sam jako dobro upoznat, kažem i ranije i pre nego što ste vi izašli sa predlogom, dakle, znam ideju, dobro sam upoznat, živeo sam igrao slučaj 3 godine u Budimpešti, poznajem ljude iz političkog života tamo i kažem, mislim da takav koncept ne može da se primeni ovde, jer bilo kakvo rešenje koje je već primenjeno negde je izuzetno teško, ako ne i gotovo nemoguće da se primeni u Srbiji. To je upravo onaj problem konteksta od kojeg smo krenuli na samom početku. I dakle, mi ne zagovaramo to da se sedi i da se čeka da dođe princ, već zagovaramo to da okupimo dovoljno veliku kritičnu masu ljudi koji su rešeni da ovom zlu stanu na put. Nikolo, ovaj možemo i da završim emisiju. Hvala ti na tome što si govorio za emisiju Šarfer. Hvala vama što ste mi pozvali. Hvala tebi što si govorio za emisiju Šarfer. Hvala na pozivu. Hvala vama, dragi gledalci, što ste odgledali ovo prvo debatno izdanje emisije Šarfer ovde na kanalu Srbin Info. Ovde danas i sudija Mesa kuća Srbin Info za emisiju Šarfer i Srbin Info Vojn Radovanović. Doviđenja.